Odvratno, ponavljaju. Gledaj, ajme vuj! Tu je kiflo! Kako tu stoji? Ajme majko, tražila se dva tjedna. Stvarno tak prljav misliš sjest tu. Dobar dan i tebi. Dobro mi je prošla dan, hvala na pitanju. Ne, nije dovoljno kaj si neuredan, nego moraš sad sve izmazati tu s tim svojim hlačama. Doslovno može proći 5 minuti da me pilaš u mozak, pusti me na miru, ženska glava. Pa morate pilat kad si neuredan, znači pogledaj na šta ti soba liči, ko da je bomba pala, plus nikad ne pospremaš ovo suđe za sobom. Doslovno moja soba te se ne tiče, ovo moja soba, moja pravila. A što se sudopera tiče, imaš samo pinjuri nož, doslovno to se opere u 5 minuti. Kakav pinjur, znači tanjur, prva stvar, druga stvar, znači neuredan si, smrdiš, zmazan si, znači ne brineš o sebi uopće i našli sad tu taj posao, ali pitanje koliko dugo će i to trajati. Ti mene mrziš, jel? Koji je problem ovam, ono, što sam ti napravio? Pa nije da te mrzim, ono, blizu sam tobe, ali mi mrzim sve tvoje, znači, odvratne navike. Odvratne navike, pa ima puno gorih stvari od toga. Hoćeš vidjet gore stvari? Vidiš što tak treba izgledati, a ne ovak. Ovako izgleda uredna, čista, mirišljava soba, znaš. A tvoje je, fuj, kad si ti zadnji put pospremio ovu sobu? Odvratno, gledaj, ajme fuj! Tu je kiflo! Kako tu ajme majko, tražila se dva tjedna, ono... Joga vam si, znači ja ne vjerujem, fuj s kim ja živim. Evo šećer na kraju. Ovo nije šećer, ja sam šećer, a ovo ti inače lavandin. I ovo uopće nije realno neuredno, samo ti trebaš oprati i bit će uredno. Ja trebam oprati. Pa ti nisi normalan, znači prljav si ko svinja, ja sa svinjama neću živjeti, makni to od mene. Znači nisi normalan, liječenje ti treba, jednostavno ne mogu te više tolerirati, bolesniku. Bijeli olej, nikakav hajduk izbritavati. Si ti realan? Ti mene sad namjerno ignoriraš. Žene. Šta je, pusti mi kiflu, sinko, šta ti je ona skrivila, no. I sam mi hajduk igra, tako da ja ću uzeti daljinski, pogledat ću utakmicu, ti možeš slobodno otići iz neoboravka. Evo vidiš koliko si ti ozbiljno, znači tu sa čišćenja skačeš na temu glupe tekme. Znači, nisam skočija, nego sam sija i nije glupa, zato što hajduk igra, tako da to je najbitnija stvar. Znaš koja je najbitnija stvar? Dinamo Zagreb, a ne hajduk. Opet, doslovno snima 13 na stadionu, 13, znači više ljudi imaju u zgradi. Ne, aj, mir. Znači, u ostalom, ja gledam bilježnicu danas, ne zanimaš me uopće. Bilježnicu? Notebook, film. Tvrga me, zato sraje me, to ne zanima, gledat ćemo hajduk. Čekaj, nikad nisi čuo za onak najbolji film ljubavni ikada. Ja to ono, gdje glumi ona Sarah Jessica Parker. Ne. Ono je to neko smeće od filma, tako da gledat ćemo hajduka. I evo ga, ja tebi kiflu, ti meni daljinski. Makni to smeće od mene, znači umrijet ćeš od toga, fuj. Uostalom, ovo je moj stan, moja pravila. Je, kako da? Ne, zapravo, slušaj, imam okladu. Ako pospremiš cijeli stan do 18 sati, ali ono uglancaš ga skroz, onda možeš glancati u glupog hajduka. Jedino glupo, vamo si ti, to je prva stvar. A kad drugo, nema šanse da to, znači doslovno sam došla s posla, mrtav sam, hajduk mi igra. Joj, kako mi te žao, kako je tebi teško u životu, onda se pomiri ništa od hajduka. Možeš jednako ćeš gledati tekmu negdje u kafić tamo sa svojim pajdašima. Ja te molim te. Jel mi možeš molim te uleti s 20 kuna? Ne mogu ti uleti s 20 kuna, znači nikad nećeš počistiti onda stan. Opraću suđe, jo. Znam da nećeš, znam da nećeš, zato što svaki dan imaš nove izgovore. Joj, sad sam preumoran, sad je ova tekma, sad je ona tekma. Ne zanimaš me. Daj, molim te, obećajem ti da ću oprav mrtvo suđe. Znam da nećeš, odi pred kafić, žice pare tamo. Neću žicat, neugodno mi je žica. Neugodno ti je žicat, nije ti neugodno biti bez para. Znači, ozbiljno ćeš to sad jesti. Da, što ne bi ja, šta falio. Znači, odvratno, znači odvratno. Da, ti si odvratno. Ne znam, snađi se, pitaj frendove, imaš frendove, pitaj njih da ti posude pare. Neću, zato što... Da sam sam im previše dužan. Čekaj, kak si njima dužan, pa ja ti sve plaćam, koliko si im dužan? Svima sam dužan, 40 kuna svako. Isuse, koliko si jadan. Ili počisti stan,
ili odi gledat tamo tekmu i žice pare. E, ne, u stvari ja sam gotova s tom, sad ne mogu te više. Ne, daljinski ide sa mnom. Ideš sad, doslovno tužit za uskraćivanje osnovnih ljudskih potreba, ne mogu ovo više, ne mogu. Gdje je treća? Pa mogla je ovako zaradit rano za pivo, šta? Ili ne bi. Daj, prebaci mi na Hajduk da vidim koji je rezultat. Ono, ono, stvarno plaće. Mislim, plakam i ja. It's not that simple. What do you want?